Dobro večer, veliki pozdrav. Eto, draga moja Gordana Tomašević, puno ti hvala što si došla u emisiju. Ja sam jako ti zahvalan da si došla iz Beograda u Maribor i puno hvala i baš sam prezadovoljan, puno ti hvala. Nema na čemu, hvala tebi na pozivu. To je prva stvar. Druga stvar, mi se znamo već duži period i evo, ovo je divna prilika da ja i ti večeras zajedno pokušamo, tako da kažemo, da pomognemo ljudima. Pa evo, mi ćemo svakako večeras pričati o temama koje su onako životne, gde ljudi naravno imaju uvek problema i nekako zajedničkim snagama i sa našom dobrom voljom, što je najvažnije, pokušati da damo odgovore ili pomognemo ljudima, pa ako ništa drugo i sa dobrim savjetom. Kažu, dobar savjet zlata vredi, pa evo. Dragi Blaži, meni je drago da smo mi večera zajedno i mislim da će ova naša druženja imati onako dobre odjek kod ljudi, ne samo u Sloveniji, nego čini mi se u celom svetu. A moram za početak samo da kažem da za mnogi koji me možda poznaju, a možda i ne poznaju, ja sam pre svega ezoterik, 30 punih godina se bavim ezoterijom, pre svega i osnova mi je astrologija, rekonekcija, kabala, psihoanaliza i to su te neke tehnike koje su dovedene, da kažem, u mom poslu do savršenstva, u tom smislu da je to stvarno moj posao i evo, punih 20 godina sam na medijima, kako u Srbiji, tako i van Srbije. I čini mi se da ove večeri mi imamo dobar razlog, pre svega, da u ovom našem druženju pokušamo stvarno da ljudima pomognemo, jer mi smo, Blaž, evo i ti ćeš se složiti sa mnom, da smo mi u jednom vrlo teškom mesecu, a pritom, što je možda čak i važnija činjenica, a to je da mi ulazimo u 2020. godinu koja će biti izuzetno teška godina. Eto, tako da, već je počela teško i... Pa moramo reći da jeste počela, već negde pri kraju prošlog meseca, oktobra. Nešto što se dešava ne samo na nebu, nego i u energijama ljudi, znači mnogi ljudi to mogu da osete i po sebi, a i da čuju na mnogim vestima da se dešavaju katastrofe, poplave, samoubojstva, da su ljudi psihički dosta napeti, nervozni, da jednostavno nemaju da gube onu pozitivnu energiju, da. I da dolazi upravo do takvih nekih osjećaja da nisu nikome potrebni i da niko ne želi da im pomogne. A opet kažem, ulazimo i u 2020. godinu koja zasigurno će doneti mnogo teži način rešavanja problema nego što je bila ova 2019. godina. Tako da evo, mi ćemo večeras, imamo jedno lepo veče u druženju sa vama, dragi prijatelji, ja i Blaž, koji se poznamo evo skoro, pa puni 3 godine, skoro, nego i prošlo je 3 godine. I evo, po prvi put, ja sam baš zadovoljna što po prvi put imamo priliku da zajednički učestvujemo u ovoj tvojoj emisiji. I tvoje. Ja mislim i tvoje pre svega. I da možemo da pozovemo naše gledalce koji gledaju i prate tvoj profil i uopšte prate tvoj rad, da evo i večeras mogu da postavljaju pitanja. Odlično, dragi moji, puno ti hvala Gordana na tom. Moram da kažem, već 100 ljudi se uključilo u naš program. Pišete iz Australije, Austrije... Bravo, ja sam živo u Australiji 10 godina. Zato kažem. Da, bravo. Hello, if you speak English, please write now date of birth. Ako živite u Australiji, napišite datum rođenja, državu, gde živite i konkretno pitanje. Dragi moji, ja ću pročitati gospođi Gordani Tomašević, koja je jako cenjena astrologinja, ezoteričarka, i da vam pogleda vašu budućnost, šta će se desiti sa vama u bliskoj ili dalekoj, šta god ona osjeća. Datum rođenja i imamo gospođa Nataša, 27.85. godine, iz Velike Britanije. Ljubav ima ili nema? To me pitala. Kako se zove gospođa? Nataša. Nataša. Nataša, moram da kažem da je ljubav kod vas dosta u napetom stanju i to nije već od juče, nego to je jedan dobar period unazad, jedno 4-5 godina, i da postoji ta neka određena blokada u vašem emotivnom životu, da kažem blokada koje vrste, da nešto što vam se dešavalo ostavilo traga i da nikako ne možete da krenete napred. Ne bi bilo loše, zašto?
to kažem, ne bi bilo loše da, pošto ova godina koja je ispred vas vrlo teška, u mnogim segmentima života, ne bi bilo loše da se čujemo možda kad budete imali priliku, imat ćete broj na koji možete da zakažete i svoj lični konsultaciju ili lični kontakt sa mnom, ali moram reći da kada je budućnost u pitanju i kada je ljubav u pitanju, dosta teška situacija i nisam optimistična. Ja sam izvukao kartu koja je gubitak, znači slažem se sve što je rekla gospođa Gordana, da ne sada filozofiram, bolje da se obratite gospođi Gordana koja će rešiti vaš problem. Hvala, prijatno. Idemo dalje. Datum rođenja, država gdje živite, jako bitno odakle dolazi energija, gdje kod da se nalazite, ima kuda, srbi svuda. I da pričate sada u Dubaju, možete se naravno naručiti kod gospođe Gordane na privatnu konsultaciju, broj je napisan, znači ne gubite vreme, gubit ćete samo, na primjer, da ne rešite problem, jer znam da gospođa Gordana će vam pomoći. Evo, mi ćemo se potruditi da pomognemo, to je sigurno. E sad, kada je u pitanju ljubav, posao, kada je u pitanju dobra volja, evo, ajde da kažemo tako, energija, kao što je Blaž malo pre rekao, je jako važna. Prvo, odakle dolazi energija, u kom smislu je ugrožena ili da li je ugrožena, da li postoje određene blokade u vašem životu, da li imate dovoljno svesti o tome da želite nešto da menjate u životu, da li želite da poslušate savjet, kažu u Srbiji, ima jedna izreka, kažu dva para očiju bolje vidi nego jedan par. Što znači da ako vam neko ukaže na neki problem koji može da vam ugrozi na neki način vašu sudbinu, a verovali ili ne, ja verujem, baš verujem u sudbinu, u neke stvari da vam se desi da prosto ne znate ni sami odakle vi da krenete. Tako da suštinski, taj sudbinski deo života vrlo često kod ljudi može da bude ugrožen na neki način, prosto da imaju kao jedan zid ili prepreku, sudbina namenila nešto dobro, ali ti ljudi ne mogu nikako da dođu do tih nekih dobrih stvari u životu. Tako da slažeš li se sa mnom? Slažem se, toliko pametno pričaš da malo već moram razmišljati. Pogotovo sada... Tebi malo teže, ti si Slovenac, ja sam pa opet Srpkinja, ali dobro, vidiš, ti odlično pričaš srpkinja, ja nemam zamerku. Nemam ja. Hvala, idemo dalje. Idemo sada u Češku republiku. Gospođa Željka, 2. januar 99. Ljubav. 99. Češka. Češka. Pa ovo je mlado dete, moram da kažem. Ovo je bila jedna vezica koja je ili veza, ili neka simpatija, ili neka platonska ljubav koja nije mogla nikako da se ostvari. Tako da moram da kažem da ovo dete negde do polovine sljedeće godine neće imati neku dobru priliku. Tako da, bez obzira da li je u vezi trenutno ili nije, pošto ne znamo da li je u vezi, jer ljubav je širok pojam, i ako jeste, i ako nije negde, da kažemo, do prve polovine godine, ne očekujem neku stabilizaciju u emotivnom odnosu. Ja sam izvukao kartu porke, znači stalno se nešto kucate porko, ono znači, tamo, platonsko, kao što da, sam rekao, ništa da. Ozbiljno, znači na vama je red da napravite nešto dobro u životu, a gledajte emisiju i vidite šta treba uraditi. Dalje, idemo, dobar den, Makedonija, Bugarska, Srbija, Austrija i Australija, gdje god da ste, sada napišite datum rođenja i mi ćemo vam pogledati vašu sudbinu. Brzo. Pa da, nas, kako da kažem, gledaju ljudi, internet je čudo, kažu, ne samo medije, kao medije, televizijske emisije i to je sigurno, ali nekako čini mi se da nemamo prilike u emisijama, kratke su, nemamo prilike za sve ljude da se uključe. Ovo je baš odlično, ovako kada je uživo emisija na Facebooku ili na uopšte tim društvenim mrežama, jer ljudi imaju više prilike i da gledaju, a i da postavljaju pitanje. Idemo u Kanadu. Gospođa Valentina Stojanovska, 28. novembar 68. Will my business get better? Da li će biti posao bolji? Da vidimo. To je vrlo značajno pitanje. Kada je posao u pitanju, gospođa iz Kanade, mislim da je imala ovu godinu kao dobru priliku, da li je iskoristila, ne znam. Ova godina do marta bilo bi važno samo da budete pažljivi, da nemate ulaganja, da u ovom i sljedećem mjesecu vodite računa šta potpisujete i kakve ugovore pravite, znači ne bi bilo dobro da ništa značajno zapravo potpisujete, bar ne narednih 3 do 4 nedelje,
da u periodu do marta ne uzimate kredite, niti da pozajmljujete, niti da dajete. Ono što se svakako kroz firmu ili biznis mora raditi, to je neki, da kažem, kapital koji negde se obrće, kao obratno sredstvo da, ali uzimati kredite ne. Od marta meseca mislim da će to biti daleko bolje, a da je ova godina poprilično bila stabilna. Ja vidim, nemam zamerki. Ja vidim katastrofa karte, imali ste jako lošu prošlost, gubitak, nesreću, imate neku čežnju, nemojte više da sanjate u oblacima, sada vidite broj gospođe Gordane, sada pozovite taj broj u Sloveniju i naručite se, ako želite i ste pametni. Dalje. Dobro, idemo dalje. Tako da, evo, vidimo, znači, prate nas iz celog sveta. Pa iz celog sveta? Ja moram da kažem, ja sam u Australiji živjela 10 godina, tamo sam završila studije na Monash univerzitetu, studije ezoterije pre svega, znači to je astrologija, psihoanaliza, kabala i rekonekcija, to također radim svih ovih godina. Često me možete gledati i na Pinku, i na Happy-u, i na KCN-u, i na... Znači da imamo zvezdu. Ne mogu reći, ja, pa ja sam skromna osoba i želim da pomognem onoliko koliko je do mene. A i Blaž isto, vrlo slična energija meni, želi da vam pomogne na najbolji mogući način. Pa evo, ovo je baš prilika, ako postoji neka blokada, ako postoji neka prepreka u vašem životu, jer ljudi nekad se uhvate za ono najgore, jao da mi, da nešto nije urađeno, da nešto nije od strane drugih ljudi, jer naravno ljudi su zli, ljubomorni, prosto postoji ta velika doza ljubomore, no tako da se slažem sa mnom. Slažem i ljudi se. Nisu više onako, kako bih rekla, iskreni jedni prema drugima i onda prosto se ljudi i plaše da nešto prosto nemaju u svojim životima kao blokadu, što svakako može, naravno postoje te stvari i zato i kažem, evo, ovo je dobar video, ako ništa drugo vidite, da li postoji neka blokada možda u vama, a možda i sa strane, jer to se nikada ne zna. Prosto moramo biti nekada i pažljivi s kim se družimo i da li su to ljudi iskreni ili nisu, da li postoji ta doza ljubomore prema uspehu ili prema vašem braku ili vašem imućnom stanju i tako. Tako da, mislim da te blokade prosto treba imati u vidu, ako postoje, treba ih otkloniti. Idemo dalje. Naši život. Istina. Idemo dalje u Nemačku. Gospođa Mateja Müller pita, hoću li biti sa Torstenom, to je ime. Dobro. Ona je rođena 25. decembar 75. 25. decembar 1975. A gospodine 10. mart 74. Ne, moram odmah da kažem. Ovo je jako teška veza, ovo je karmička veza koja jako teško može da funkcioniše i da se nastavi, čak i da se nastavi, čak i da se nastavi, što ja ne verujem. Gospodin je nešto čvrsto rešio ili prosto izašao iz te veze, a mislim lično i da ima neku drugu, znači da je prosto i u pitanju i neka druga osoba. Znači, u njegovom životu je već neka druga osoba, tako da moje mišljenje da nešto, da će se teško obnoviti ova ljubav i da tu više ljubavi nema negde. Ja vidim kartu puta. Ja vidim kartu puta, znači ta osoba ide daleko od vas i, da, to je to. I puno radi, nema puno vremena za vas, vidim neku nadu imate, ali to je to. Idemo u Zürich, Švajcarska, grüezi miteinander, grüezi an. Wie geht es Ihnen? Guten Abend. Schreiben Sie Geburtstagsdatum. Sada imamo datum rođenja gospođa Kristina Jovanović, 22.7.95. godište. Za ljubav pita. Dobro, šta za ljubav? Nema ništa. Nema ništa više. Pa ništa konkretno, mislim da je... Zato neće dobiti ni konkretno možda odgovor. Ljubav ili? Je širok pojam, ne bih mogao da kažem, ali mladi ste, znate, ljubav je pred vama, svakako ova sljedeća 2020. Nije za neke ozbiljne veze, niti mislim da ćete imati neku ozbiljnu vezu koja bi, da kažem, bila čvrsta, stabilna na nekim osnovama emotivne prirode, znači vi možete imati dečka, to je sigurno, ali mislim da imate tu i karmičku blokadu kada je u pitanju ljubav. Vidim da se vraćate u prošlosti, trebate skidati blokade i naručite se kod gospođe Gordane. Jako će vam to pomoći, vidite broj. Idemo dalje u Ameriku. Ljiljana Becanac, 12.11.1955.
12. novembar 55. Da, da li ću uspjeti dobiti svoje sredstva koje su mi blokirana u Americi brzo? Pa, brzo nećete dobiti, sigurno sam da nešto pre proleća se neće ništa desiti. Znači, pre marta, aprila, meseca, teško. Ja vidim kartu Sunca koja je odlična karta, ali treba sad neko vreme. Da, ali da. Ne sad. Sad ne. Brzo. Šta znači za gospođu brzo? Za mene je brzo za par nedelja. Ali ja ne vidim to i ja mislim da to ne može da bude tek ulaskom u sljedeću godinu i to negdje tek od marta. Aha, znači sada se naručite na osobni kontakt gospođe Gordane, Viber, WhatsApp, može i preko telefona, znači okačite sada telefon, naručite se kod sekretarice. Da, može na Viber, može na WhatsApp, a možete i ako ste iz Evrope, pošto to Evropska unija, znači postoji mogućnost da pozovete i na normalni broj, to je na normalni broj, na broj koji imate. 0386 4 0 3 8 1 4 0 3 8 6 4 0 3 8 6 4 0 3 8 6 4 0 3 5 4 8 8 ja sam se sad potpuno zbunila ja na slovenačkom znači 0 0 3 8 6 4 0 8 5 4 3 4 4. Sada nazovite. Bravo, šta god, hvala ti. Ali samo nazovite ako želite stvarno rešiti problem, nazovite jer vam je dosadno pa sada nemate ništa za raditi, naravno, pa tamo igrate igrice. Reći, jeste, to je moj posao, nije moja igra i ja nisam zasigurno dokona toliko da mogu da kuckam i da odgovaram, a drugo imam i osobu, to je sekretaricu koja će vam dati sva uputstva, tako da evo, imate priliku, imate mogućnost. Gledaš, reci ti meni, u tvojim emisijama, kad se uključuješ naravno tako s vremena na vreme, da li si primetio da u zadnjih par nedelja ili par meseci ljudi dosta imaju problema kad je u pitanju emotivno-partnerski život i novac? To su dva segmenta života, ja nekako iz prakse, jer ja svaki dan evo, radim i ja sa klijentima, kako u Sloveniji, tako i u Srbiji. Emisije ja imam na televizijama, ali nešto sam primetila da ljudi u zadnjih jedno dobri 2-3 mjeseca, to su dva segmenta života koja su vrlo, vrlo česta kada su ti problemi u pitanju, znači ta segment emotivno-partnerskih odnosa i segment materijalnog stanja, hoću reći nezaposlenosti posla ili blokade kad je u pitanju novac, loše investicije, gubici i takve stvari. Tako da evo, ako, ne znam da li si ti to primetio. Ja sam primetio možda više malo financijski nego za ljubav, na primjer. Dobro. I da kažem, isto sam primetio kad me je jedna gospođa pisala, da si ti pomogla. Nisam ni rekao da se mi znamo, jer sada imamo prvi put emisiju. Imala je ljubavne probleme i željela saznati sudbinu, onda ste vi nešto radile, pričale, ti se rekla sudbinu i to se stvarno desilo. I gospođa bila zadovoljna, zato mi je rekla da te preporučuje. Da. Na početku bila, da kažem, imala je loše iskustvo jer je se nešto loše desilo, a kad si ti rekla da će to riješiti problem, ne da ni verovala, kao da se bojala uspeha i kad se to desilo, bila prekrasno zadovoljna. Pa evo, hvala. Pogodaj, gospođa. Mislim da je bila baš iz Graca. Da, pa evo, trudimo se na najbolji mogući način i ja i Blaž. On nekim svojim naravnom načinom, jer metode svak koristi drugačije za rješenje određenih problema. Ja uvek kažem, ja nisam magioničar, ja nemam čaroban štapić, niko od nas nema čaroban štapić, mi ne možemo da budemo ni čarobnjaci, ni da mrazovi, da dajemo ili da, znate, ono kao čiribući ili ba, promenimo život, prosto je to tako u životu, ali ako ste rešeni da uzmete sudbinu u svoje ruke i ako ste rešeni da rešite stvarno konkretno vaš problem, jer ako ste vi u problemu, recimo sa financijama, imate kredit 300.000 i sad vama je to problem, ja ne mogu da rešim vaš problem u smislu da vam nešto dam ili da imam čaroban štapić da bi ja sada vama mogla da napišem brojeve na lotu pa vi ćete dobiti 300.000, recimo. Ali realno uvek postoji način kako bezbolnije da izađete iz neke situacije ili bezbolnije da rešite problem.
Idemo dalje. Gospođa Anđelka Slovenija, prihodnost 12.3.1955. godine. 59. Prihodnost. Da, uzim. Znači ništa ne šedu. Pa ništa konkretno, ali mislim da ova gospođa ima problem emotivne prirode, onako više psihosomatske, da je ona dosta napeta, nervozna, da je imala dosta sudbinskih stvari koje su je pratile loše od 2007. godine i da je to razlog zašto je u problemu kako emotivnom, tako i psihosomatskom stanju. Ona je prosto kao da je pala. Eto, tako mi se čini. Sad, prihodna sudbina je širok pojam. U svakom slučaju, gospođa iz Slovenije, pa ima slovenački broj, može da se javi za konsultaciju. I da ukrene odmah. Naravno. Gospa, tako je zdaj poklična to številko, v kartah sem videl, vse karte so narobe, je potrebno počistiti negativne blokade in vpliv negativnih energij, zato zdaj pokličite številko nič 40 854 344, lahko pa tudi drugi, če mislite, imate kakvo vprašanje, pa se kar naročite. Idemo dalje. Dragi moji, idemo sada u koju državu? Idemo u Belgiju. Gospođa Belgija, da. Bonjour, ça va. Jelena Juli za papire pita. Verovatno da li će dobiti belgijske papire ili ne. 8.4.1999. 99. Uf, teška situacija. Kad kažem teška, zato što gospođici, kako je se zove iz Belgije? Jelena. Evo, za gospođicu Jelenu moram da kažem da ova sledeća godina je tek dobra od rođendana, da postoje neke zakonske procedure, a zapravo dobijanje papire jeste zakonska procedura, bez obzira da li je to osnova studije, udaja, na bilo kojoj osnovi da su sređivanje papira, tako da negde tek od rođendana po meni je vrlo dugačak rok čekanja. Znači, zapravo, ja lično mislim da će dobiti papire, samo što može da se oduži prosto procedura. Tako da negde možemo zaočekivati tek realno negde oktobar mesec. I ja tako mislim, tu negde, da. Idemo dalje. Gospođa piše, danas je moj rođen dan, 9.11.86. Švajcarska. Može malo za budućnost Bube Ilijevska. Dobar den, dobrodojdite. Dobar den, dobro dan Makedonija. Makedonija, ta, haj. Dobro, evo, da mi je rođendan, mlado isto dete, poprilike pa godina koji je moja čerka, šta može očekivati? Vrlo je važno da znate da postoji određena stvar u vašem životu gde sve ide jako teško i sve iz drugog puta, da mnogo stvari radite na brzinu, da vam je eksplozivan karakter i da može biti poprilično otežanje po pitanju emotivno-partnerskog života. To vam je ugrožena energija i to je ugrožen segment života. Znači, u ovih tri naredne godine to može biti vaša sporna tačka, hoću reći nedostatak ili možda i promjena u emotivnom smislu, ali na loše, ne na dobro. Znači, ako ste u braku, zajednici, partnerstvu, vodite račune, isto tako vodite računa o psihosomatskom stanju jer, i tom zdravstvenom, jer to vaša te česte promjene raspoloženja mogu da budu posljedica ili da ostave traga malo na štitnom žlezu. Tako da bi ja volao da se vi tu malo prekontrolišete, ali po meni ugroženo područje emocija. Super. Znači, šta ti misliš? Pa i slično ja mislim. Da ti presjećiš. Eto, sad se ne zaboravim, sljedeće pitanje obećam da ćemo pogledati. Da, ti presjeći da vidimo da li se slažemo. Okej, okay, sljedeće pitanje. Mm-hmm. A sada imamo, gospođa Lela piše, a gde smo tu mi Srbi? Pa suda smo Srbi. Gde smo mi? Mi smo suda. Nas ima, nažalost, ili na sreću suda. Kad kažem nažalost, bilo bi dobro da jesmo svi u svojoj zemlji, da nam je bolja situacija, ali eto, nije, zato kažem na sreću, ali ima nas svuda. Evo, ja sam živjela u Australiji skoro 10 godina, pa sam živjela, evo sad u Sloveniji, 3 godine, pa živjela u Grčkoj, pa živjela vamo tamo, znači svuda pomalo, bilo me svuda, tako da evo. Idemo, Snežana, u Srbiju, sada idemo u Srbiju, da ne ajmo kažete, da li ću uskoro ostati u drugom stanju? To ću sam znala da je to pitanje ove debroste. Da, 16. februar 1990.
Pa moglo bi da dođe u obzir trudnoća, ali to mislim da je tek neki druga polovina godine. Sledeće, po meni, mogućnost da to bude, kažem, letnji period, znači period leta. Šta ti kažeš? Ja vidim da gospođa već je imala jedan abortus. Napišete, ako pričam istinu, vi ste imali probleme, niste mogli da ste u drugom stanju, sada to treći pokušaj. Imate strah u sebi prema bolestima, da imate nešto da ne bi mogli imati. Ja vidim da ćete imati vi sina, to vam je zapisano u kartama, ali imali ste probleme. Napišite da li pričam tačno ili lažem. Da, i ja isto mislim da je bila neka van pokušaj ili van telesni ili neki gubitak bebe, ali po meni tek druga polovina godine je realno moguća za ozbiljnu trudnoću, znači da se trudnoća održi. Brigita Kumar, zanima me kako mi kaže ljubezne. Živio Brigita, 21.8.1981. Brigita je iz Slovenije. Da. Pa, ljubavno područje ovdje nije loše. Bilo je loše, znači jedan period, duži period od 4-5 godina je bilo loše, ali bi trebalo da se malo pokrene kod Brigite ta ljubav. E sad, Brigita je vrlo zahtevna osoba, ona nekad zna šta hoće, a vrlo često i ne zna šta hoće, tako da u principu kad kažem zahtevna, mislim kad je u pitanju izbor partnerstva, da je osoba koja je vrlo, kako bi rekla, ide baš u neke detalje, jedan malo težak tip. Tako da, znate, kažu Aristotel, kakva ti je karakter, takva ti je sudbina. Pa Brigita malo ima težinu u svom karakteru, pa bih rekla da je to jedan razlog zašto je sama. Da, sad sam baš razmišljao kako bi ja to rekao na srpski, gospa Brigita. Nisam vidio kako ona vam povedi, dok mi gospa Gordana ni povedla, podobno bi vam povedao. Zelo težak karakter ste, hoćete imeti vedno prav, pa nimate vedno prav, dajte se že sprijazniti, da ste včasih mar smotani, pa bote mogli kako rak stopiti nazaj. Ste v bistvu oseba, ki rada da, ste radi poklonite kak dar, ste dobri do ljudi, ampak tukaj imate vse slabe stvari po ženski strani, po vaši babici, ki je bila tudi tako malo trmasta, tako kot vi, in ta trma vas zna včasih pripeljati, da imate pol težave. Tako da, težave boste mogli rešiti, jaz pa vam predlagam, da se naročite na to številko, ki jo vidite, pri gospe Gordani, da poveste kako beseda več, tako da pokličte. Lahko jo kar zdaj pokličete, ker njena tajnica, v bistvu menedžerka, je že prisotna. Ne? Idemo dalje, znači, da ljudi znajo, oni več sada mogu okreniti taj broj. Da. Sada možete. Mogu od danas pa svaki dan da okrenu broj telefona koji smo ispisali, pa ćemo ponoviti još tokom emisije, da zakažu ako su zainteresovani za neko određeno, naravno, vreme, jer, kaže izreka, vreme je novac, a novac je moć, znači ovo prosto nije neko igranje, ni moje, ni Blažova, ovo je nešto što je vrlo profesionalno, znači ovo je moja profesija kao i Blažova, moja već je 30 godina, tako da ja pristupam Blažu vrlo ozbiljno s ljudskim sudbinama. Sudbina je, ili ljudska duša je vrlo osjetljiva, znate, ne možete, to čovjek stvarno treba da ima i ne samo dobru volju, nego treba da ima i znanje i umeće pristupiti određenom problemu na adekvatan način, jer vrlo često ljudi neće da čuju istinu, žele da čuju ono što bi oni želeli da čuju, znači neku lepu, ulepšenu priču. Ja smatram da mi nismo vama prijatelji ako vam pričamo ono što vi želite da čujete, nego ono što stvarno jeste, a vi najbolje znate šta je u vašem životu. I opet ću ponoviti da ako postoji određena blokada u vašem životu, znači nešto što vam stvara prepreku za ostvarenje onoga što vi želite, svakako treba da se obratite za pomoć. Ako ništa drugo, bar da znate o čemu se radi i da u neko dogledno vreme, kada to vi budete odredili, da rešavate taj problem. Se slažeš sa mnom? Slažem se. Idemo dalje. Ja puno pričam večeras. Pa ja, dobro je, zato da, ja pričam puno. Ja volim da pričam i prosto ja 20 godina već radim na televiziji, znači ispred kamera, tako da je meni to tako kao da smo sad ja i ti u tvojoj sobi, pričamo, ćaskamo. Tako se nekako osjećam. Dobre energije. Šampanje. Da. I pijemo. Na zdrave, dragi. Na zdrave, da.
Dobra energija. Znate, kad imate vi dobru energiju, neko ko želi da vam pomogne i ko želi da vas sasluša pre svega i da vam pomogne na pravi način, mislim da je to velika stvar. Danas ljudi obično su gluvi na tuđe probleme, ne interesuju tuđe sudbine, naravno i ne treba da nas interesuju tuđe sudbine, ali ako dođemo u situaciju da nam treba pomoć, svakako, svaki čovjek, ako ste bolesni, idete kod lekara, je li tako? Da. Ako vam treba hrana, vi odete u supermarket, kupite šta vam treba. Tako isto i sa rešavanjem određenih problema. Opet kažem, daleko je bolje kada znate istinu i kada znate na čemu ste. Eto, gospođa Snežana sada piše. Da? Hvala, da, tačno, imala sam spontani pre 2 godine i od tada uporno pokušavam da zatrudnim. Ovo je ohrabrujuće, hvala za odgovor. Ok, idemo dalje. Datum rođenja, nemojte spavati. Nemojte se smiliti sami sebi, subota je. Bla bla bla, rešite problem još večeras, znači nemojte samo plakati, zašto niste srećni, zašto ono, a sada kad trebate da pozovete, vi sada gubite vreme, tamo je čačkajte neke igrice glupe, umjesto da bi nešto uradili za sebe. Znači, na vama je da li ćete biti odlučni, napraviti, kazati, ja želim sreću, sada ću nazvati gospođu Gordonu, ona će meni pomoći sigurno, ja verujem u njo i vi ste tako odlučili i tako će biti. Znači, ako vi želite rešiti ljubavni problem, da se vama vrati voljena osoba, želite saznati da li se ipak vrati voljena osoba ili ne. Možda ste vi napravili grešku ili osoba koja vas voli. Znači, voljena osoba, da li možda želite saznati da dobijete papire za određenu državu, pišite datum rođenja, da li dobim papire za i državu, bla bla bla. Znači, koju državu se zanimate i dobit ćete odgovor i verujte, uvek se može pomoći ako vi verujete u čuda. Znači, ne može sada raditi se ne znam kakva čuda, a može se malo pomoći da bude pozitivna energija. I naravno, dajte i meni da ohrabrite, sada napišite datum rođenja i gospođa ne samo da tu pomaže, pomaže i na broj koji je napisan i tamo sada okrenite broj. Ovo su mogućnosti da ljudi imaju saznanje o tome na kratko, ovako kako bi rekla. Ali znate, ne može jedna sudbina da se kaže u jednoj rečenici, prosto je to nemoguće. Ili nečiji život da stane u jednoj rečenici ili dve rečenice. Tako da, bilo bi dobro konkretno da napišete koji problem imate, da li ga imate, a ne ono uopšteno, ljubav, pare, ne znam ovo, ne znam ono. Blaž je dobro malo pre rekao, ako ljudi imaju određeni problem ili ako postoji nešto što je u vama, nikad vi ne znate da li ste vi napravili sebi problem time što ste depresivni ili ste upali u neko stanje gde nema izlaza ili ne, ili osjećate da nemate podršku u partneru, roditeljima. Znači, to su sve mogućnosti koje na neki način utiču na našu životnu sudbinu. Idemo u Švedsku, hej do! 11.11.1993. Hrumardi! 11.11.1993. Tako je. Što je to same znači? Jedinice. Da. Ali ja... I ovdje je malo... ovdje je malo blokirana energija. Da, mnogo. Da, blokirana energija i ovo je osoba u kojoj sve ide jako teško. Ja bih volila samo, ne znam koje je u pitanju, ali da ova osoba vodi računa o narkoticima, hoću reći nekoj vrsti zavisnosti, jer postoji velika verovatnoća da, jel tako, i ti kažeš. Tako je, karta lopova. Da, tako da veliki problem ove osobe može da bude upravo to zavisnost od nečega, da li je to trava, droga, da li je alkohol, da li je kocka, da li šta god, jer ova osoba je vrlo labilna i ima neku baš veliku težinu, otežanje veliko u životu. Kristina, tusen tak für den Frog. Jag vet inte om du pratar på svenska, men jag ser här tre nätsvåra kartor. Du måste nu ringa från Gordana om vill hjälpa dig ta bort svart magi. Du har en svart magi, det måste ta bort. Vi ses. Om du pratar på svenska, skriv en ny datum för till sak om ditt problem. Jag vill säga vad jag ser i din karten. Austria, Katrina Jovanović. Vi mi svaki dan pišete milion puta, 100 puta, pišete još 300 milion puta. I ročeni ste, gospođa... Katarina. Kadrina. A, Kadrina. 5.2.1985. 5.2.? 85. Aha. Austrija. Da. A ovdje je problem psihosomatske prirode. Ova osoba koja je vrlo... ima stresan život... ima
neadekvatnu energiju, vrlo često menja raspoloženje i sama sebi je najveći neprijatelj. Vidim blokade koje morate iščupati dalje. Dalje. Idemo dalje. Idemo dalje sa našom emisijom. Aha, idemo opet u Austriju za posao. Da, 29.8.1997. Austrija, Selma Hatić. Selma, već od decembra mjeseca, od negdje 9. decembra pa nadalje, možda čak i ulaskom u sljedeću godinu, ja vidim početak nekog posla, možda će to biti malo teži posao ili možda malo plaćen posao, možda nećete biti u potpunosti zadovoljni sa poslom, negdje ćete nositi možda neku vrstu uniforme ili dress koda gdje budete radili. Mislim da je neki manji novac u pitanju, znači ili manja satnica ili malo teži posao za neke manje pare, ali vidim neki novi početak. Ja vidim od 10. januara dalje da imate neki drugi posao, imat ćete neku suradnicu koju ćete se jako dobro razumjeti. Vidim, kao što je rekla Gordana, manje novaca, ali nekako vi volite taj posao kojega radite i ja vidim da tom poslu ostanete do kraja života, ali imate blokade koje ne bi bilo loše da se iščupa. Da, malo treba povesti računa o stomaku i psihi. Idemo dalje. Belgija, nema datum rođenja, znači... Ne možemo govoriti. Da, ne može. Dalje, datum rođenja otkriva vašu budućnost i napišite datum rođenja, pitanje i državu. Znači, budite brzi i potrudite se da napišete što konkretnije pitanje. Ve molam, odgovorite mi, ve molam, bla bla bla. Nataša Šantl, vi pišete tu 300 krat na dan. Mene že malo glava boli od vas. Idemo dalje. Boli, boli. Idemo dalje. Ja sam malo prelekla, Blaž, ne možemo, niko nema čaroban štapić da bi sad neko vama promenio život. Pogotovo ako vi sami sebi ne pomažete. Vi sebi pomažete ako svaki dan postavljate pitanja, svaki dan pišete, svaki dan, a ništa prosto ne činite da nešto promenite. Da. Znate, vi bi sad da budemo svi milioneri, ali da svi sadimo kod kuće. To je nemoguće. Tata mi nije Paris Hilton, tako da ja ne mogu da budem Paris Hilton. Prema tome, ako želite sebi nešto, znači da pomognete pre svega sebi, uzmite sudbinu u svoje ruke. Nemojte ovako da pišete, znate, evo, ti vjerovatno imaš više iskustva sa tim, piše svaki dan, 10 puta na dan, 10 da. Različitih segmenata života, kad će ovo, kad će ono, znači konkretno. Konkretno. A sad, to su mladi ljudi, ljudi ne shvataju da ovo nije igranje, znate, ovo je ozbiljna stvar. Da. Ozbiljan posao i ozbiljna stvar. I ja se i Blaž ne igramo sa nikakvim ljudskim životima i sudbinama, u smislu da vam sad nešto kažem da bi vas uplašila. Ne, ja sam vam prijatelj, ako vam kažem, gledajte, vi imate problem sami sa sobom. Dajte prvo to da rešiva, pa da onda idete dalje. Jer ako vi sami sebi nećete rešiti, ako ne uzmete sudbinu svoje ruke, kako možete nešto da rešite? Nikako. Znači, ne postoji način. E, ali ljudi jednostavno misle, eto, to je sad nama igranje, dosadno nam je, pa sad mi smo sjeli ovdje i mi sad imamo emisiju i nama je dosadno i evo, sedimo tako da bez veze, mislim da bi odgovarali. To nije tačno, znači, pogotovo što ja imam i dovoljno godina i iskustva da u svom, evo, 30 godina ovo radim, znači, ako želim da pomognem, to znači da je to moj posao. I ja sam večeras ovdje zarad vas, znači, da vi večeras imate šansu. Možda nećete naredni dva mjeseca imati šansu sa mnom da se družite ili sa Blažom, možda nećete imati nedelju dana. Znači, dajte biti konkretni sa konkretnim problemom ako postoji. Da, konkretno pitanje je datum rođenja država. Ajde, ajde, prvi ko napiše konkretno pitanje. Datum rođenja i državu dobi odgovor. Ako ćete nešto pisati što nije konkretno, nećete dobiti posao. Imam problem sa zdravljem, obratite se ljekaru. Znači, vi samo napišite datum rođenja, konkretno pitanje i dobit ćete odgovor. Brzo, brzo, brzo. Znači, jednu minutu vam sada dajmo da napišete konkretno pitanje, datum rođenja i državu. Znači, bitno odakle dolazite, odakle dolaze energije. Ja ću još jednom da ponovim, moje ime je Gordana Tomašević, ezoterik.
Kad kažem ezoterik, ja ću vam reći šta sam u osnovi, znači moja osnova je astrologija i psihoanaliza, psihoanalitičar, personalni life coach, bavim se kabalom i rekonekcijom. Kabala je jedna stara tehnika koja se retko, ja mislim da ima 7 osoba u Evropi koja se bavi kabalom. Rekonekcija je metoda koja se primenjuje pri psihoanalizi. Evo, rekonekcijom se bavim skoro 30 godina. Dugo godina sam živjela u Australiji, tamo sam se edukovala za sve ovo. Radim na televiziji skoro 20 godina, evo u Sloveniji 3. Znači, gostujem povremeno u određenim emisijama koje su i zabavnog karaktera, ali i ovako edukativnog karaktera, zato što se bavim psihoanalizom. A s druge strane, evo u ovoj jednoj minuti dok vi budete pisali, ponovit ćemo broj, znači da vi možete da dođete do mene, znači mogućnost da zakažete svoj termin, znači ne da ćaskate sa mnom, nego da zakažete svoj termin. Moja sekretarica će vam sve objasniti kako i na koji način možete doći do mene, a broj telefona je +386 40 854 344. To je slovenački broj, pa ako ste u Evropi možete pozvati na Viber ili WhatsApp. Ako ste iz Amerike, Kanade, Australije, također imate, znači, internet, hoću reći, imate Viber ili WhatsApp, pa bilo gde možete pisati i ili pozvati, na kraju krajeva to je besplatan vid komunikacije, ništa vas neće koštati, postoje to je Viber ili WhatsApp, tako da, evo, imate... Sada se odlučite i nazovite gospođu Gordanu, ja vam mogu kazati da će vam pomoći po svojim najboljim moćima, znači neću previše hvalisati jer nismo se ni dogovorili, ja, pa mislim, ne volimo to, ja, ne volim, kao sigurnjaci, da ona ne boli, ona je super, jako je kvalitetna, ja znam da će vam pomoći, ali ipak vi morate imati svoj mozak, svoju glavu, naravno da se sami odlučite, ja vas neću pregovarati, možda nije vaša sudbina da se vam pomaže, ali znam da on ko će se odlučiti, ja znam da je dobro uradio i napravi dobru stvar da se obratio. Ja tebi poznam 3 godine, ja znam dobro tvoj rad, znam koliko se ti pojavljaš na medijima, koliko si ti zapravo ovde na teritoriji Slovenije negde uvažen kao u svom poslu. Tako isto i ja. Ja ne volim puno da pričam o meni, sve je transparentno, znači kod mene je sve transparentno, sve se da proveriti, vidjeti. Postoji, znači, svi mogući načini ovih društvenih mreža gde možete da pratite moj rad. Oni koji me poznaju, recimo, od pre 10-15 godina znaju te emisije koje su bile u Srbiji. Na kraju krajeva to nije bilo samo u Srbiji, to su satelitske emisije koje su se gledala. I naravno, nikad ne kažem da sam najbolje, daleko od toga, ima uvek kvalitetnih ljudi, ali to vam isto, znate, ako vam neko legne, u primer radi, lepo vas frizira, ili ne znam, volite nekog kada odete u supermarket, vidite nasmejano lice i vama se ta osoba dopadne i vi nekako uvek volite da vidite, rado vidite to lice. E, to je upravo to. Ja tako mislim. Ljudi odaberu onaj komu negde legne u smislu energije. Jer energija je čudo. Ako je imate previše, nije dobro, ako je nemate uopšte, nije dobro. Znači balans. Pa, e, to je upravo to što smo možda i trebali malo da kažemo za rekonekciju. Bi bilo možda dobro da 5 minuta napravimo pauzu pa se ponovo vratim, ili... Što se mene tiče, ne moramo, ne znam kako ti kažeš. Meni svejedno. Ja mogu da pričam, u okay. 2 sata, meni nije problem, svakako. Ali, eto, taj prirodni balans, ja ću da kažem, rekonekcijom, to je jedna metoda u psihoanalizi koja se primenjuje kada se izgubi prirodni balans. Znači, kad je taj disbalans energije, kada dolazi do različitih oblika depresivnosti, akcioznosti, strahova, refleksnih radnja, recimo kao što su mokrenje dece u krevetu i tako. Znači, tu rekonekcija je vrlo, vrlo od pomoći i vrlo često ljudima koji imaju te neke blokade kada su u pitanju strahovi, kada su u pitanju emotivni odnosi gde ne mogu da se ispolje na adekvatan način, ljudi koji nemaju dovoljno volje, ljudi koji zbog određenih razloga ili uzroka u svom životu dolaze u situaciju da se
povlače u sebe, da postoji akcioznost, da se prepoznaje neki vid upadanja u depresivno stanje, to znači taj disbalans energije se postiže upravo rekonekcijom, hoću reći balans. Znači kad smo u tom, kažem, kad nismo u tom prirodnom balansu. Eto, idemo dalje. Konkretno pitanje, datum rođenja, Mile Nikolić, pitate 5 pitanja, a nijedno nije konkretno, zato nećete dobiti odgovor. Znači, budite konkretni, da li ću kupiti stan, da li ću prodati stan, da li upoznam novu srodnu dušu, da li se vrati voljena osoba. Da, ne možemo 5 pitanja u isto vrijeme, bilo bi dobro jedno konkretno pitanje. Da li nađem posao, da li izgubim posao, da li dobim pare, da li dobim na sudu. Konkretno pitanje, konkretan odgovor, ne mumljajte, ne živite u oblacima, ne sanjate, ali budite direktni. Hajde. Da, neko recimo postavi pitanje da li ću kupiti stan, a nema ni posao i niti para, niti mogućnosti da kupi. Da. Da ću kupiti porodica, stan. Budućnost nije konkretno pitanje, u porodici može biti 5, 6, 7, 8 ljudi i ne znam na šta idete. Dobro, porodica. Za zakazivanje, ne za odgovor na pitanje. Znači, ovaj broj ne poslužuje se za da se tu odgovara na vaša pitanja, ali da direktno nazovete i popričate sa sekretaricom koja će vam dati termin da možete se obratiti gospođi Gordani. Znači, nije to chat, nije to chat, nije to hot chat, pa tako. Da, pa moramo reći da je ovo da ljudi moraju da znaju da ne treba da pišu i da postavljaju pitanje. Samo nazovite. Znači, ako ste spremni da imate konsultaciju, to znači da zakažete termin i da, naravno, se dogovorite o vremenu zakazivanja termina, telefon služi za to. Ili, ako vi želite da saznate na koji način možete doći do mene, hoću reći da zakažete termin razgovora sa mnom, to je telefon za to. Inače, da vi pišete da bi dobili odgovor, nećete ga dobiti. To je sigurno. Eto, Dragana Aleksandar Stanković, ne znam jeste vi muški, ženski ili ste sve, a nemate pameti. Zdravlje, posao, ljubav. Znači, lepo sad da pričamo već 5 minuta konkretno pitanje, vi niste konkretni i bolje da me ugasite. A imamo gospođu iz Makedonije, da li ću dobiti posao, konkretno pitanje. Pitanje, dobro. 31.12.86. Da, od rođendana da se pokrene malo ta energija, sad ja ne bih mogla da kažem da će to biti odmah ulaskom u 2020. Ali negdje druga polovina godine, da, prva polovina godine sa nekom težinom. Tako da gde god da budete počeli, ako budete počeli, to je pod uslovom da ćete početi, ja lično mislim da ne, druga polovina godine je sa lakšom energijom i većim mogućnostima za posao. Od 10. aprila... Ja tako vidim, tu negdje, ja polovinu, tu da, blizu. Da. Suzana, ne znam ni pročitati, imate toliko imena, prezimena, nemojte se me... Suzana. Crna Gora, zanima me da li ću ostati u braku, dobro, jer imam problem u braku, ne znam šta da radim. Dobro, ajmo. Nismo mi psiholozi. Ja jesam. A ti si? Ja jesam. Oj, izvini. Ja nisam. Ja jesam. A i to nije pitanje za psihologa, ovo je pitanje konkretno za mene i tebe. Da li će brak opstati? Kako je gospođi Crne Gore Suzana 14.7.90. 14.7.1990. Vrlo teško, po meni čak sljedeće godine donosi prekid. Ako već i nisu u nekom, da kažem, u raskoraku, jesu već zadnje dve godine, ali ovaj brak teško da će opstati. Kakve su na granici katastrofe, naravno, da nećete, uhvatite se nešto drugo, sada radite nešto više. Naravno, teško je reći razvedite se, jer najlakše je to, dajte pokušajte se čuvati, a ja lično mislim da ovo neće uspjeti iz dva razloga. Prvi razlog je taj što ste vi previše emotivni, što se previše vezujete, što nemate volju da rešite svoju situaciju, a drugo imate i problem sa partnerom, znači nemate adekvatnog partnera, nemate osobu koja je negdje slična vaše energije, potpuno različite dve energije koje ne mogu nikako da se složi. Idemo u Hrvatsku, halo, lijepa naša Hrvatska, gospođa Marina Jurić, 16.12.1995. 95. Tako je.
imam problem sa glavom, stalno me boli i idem na magnetnu resonancu mozga za par dana, ali da li će biti sve u redu? Sad to moram da kažem, ja nisam lekar, ali ja ću vam reći dijagnozu, šta ja mislim, a to će lekari svakako možda i potvrditi. Vi imate jedan problem koji se tiče vratnog dela. Znači, nešto što se dešava u vratnom delu, to može biti i okoštavanje u tom našem delu, ili dovod krvi do glave nije dobar, znači loša cirkulacija u predelu vrata. Znači, po meni je razlog glavobolja upravo taj. Mogućnost da to postoje malo i sinusi kao utice, ali ja bih pre rekla da je to zakrčenje krvnih sudova tu u vratnom delu i da je to zapravo problem i da se on može spustiti čak i zbog kičme da imate problema sa glavoboljom. To je moje mišljenje, ja lekar nisam, ja ne mogu doneti dijagnozu nikakvu, ali mislim da će magnetna rezonanca upravo pokazati taj vaš problem, da vas boli, da neće biti ništa tumor ili tako nešto, nego da je prosto to okoštavanje tog vratnog dela koji prosto stvara problem i slično. Ja mislim da ste dobro odlučili da idete magnetnu resonancu, ja nisam lijekar, budite jaki, verujte u dobro i dobro će se desiti, hvala, doviđenja. U Slovenijo, mala Matejčika, kaj si še lahko bolj neumnega zmislite? Gremo, zdravje, 12.7.95, mislim da nema potrebe da odgovaramo. Pa ovdje je psiho u pitanju, da, ovdje ako je zdravlje u pitanju, 95. Da, da. To je psiha. Kod ovog deteta je problem psihosomatske prirode, pad energije, depresivnost, ne vidi ništa lepo, uglavnom je to sve nekako neko crnilo oko ovog deteta. Tretje. Je u Sloveniji. Da, mislim da dobro je da se naruči. A evo, ako je u Sloveniji, neka se javi, jer ovdje ja vidim neku, mislim, kad kažemo bolest, nema neke adekvatne bolesti, mislim neke konkretne bolesti, ja lekar nisam, ne mogu donositi dijagnozu, ali meni je ovdje čista depresija. Idemo dalje. Da. Mile Nikolić. Dobro, Mila ili Mile? Mile. Mile, muškarac. Da li ću financije u sljedećem mjesecu biti bolje? 4.6.1998. Pa, to je imaginarno pitanje, pitanje da li će financije biti bolje. Znate, ako se radi, bit će, ako ne radi, ništa neće. Ja ne znam šta po sistemu vrednosti boljega znači za vas, ali mislim da to nije ni konkretno pitanje, a da u principu kada su financije u pitanju, ni sljedeći mjesec nije dobar nikome. Većini ljudi znači nije nešto dobar mjesec. Znači, imamo slabljenje energije, tako da kad bi je to pitanje da li će sljedeći mjesec biti bolje, to ja sad ne mogu da kažem, morate da radite jer ništa ne pada sa neba. Istina, ja sam izvukao dobru kartu, znači da neće biti tako loše, ali možda malo bolje, a pune promjene ne vidim. Upravo tako, ali to nije ni konkretno pitanje da li će biti bolje. Šta znači, neko vam da 1.000 eura, vama će biti bolje, ko će da vam da, ne pada ništa sa neba. Da. Gospođa Svetlana, Srbija, idemo opet Srbiju, da neko opet ne kaže. Da li ću promijeniti posao? Dobro, to je konkretno pitanje, da. 8. januar 70. Dobro, teško. Ja ne mislim da ćete menjati ništa, čak mislim da cijela ova godina do novembra mjeseca ne donosi promjene, čak donosi težinu, vodite računa, komunikacija loša, problem sa autoritetima i tako. Znači, tu povedite malo računa jer nemate dobru sredinu u kojoj radite. Ja vidim da želite promijeniti posao, koči vas neiskrenost jer to što radite sada ne volite, ali vi ćete tu ostati zbog novaca, ali nekako ne vidim imate promjene. Blokade. Ja ne vidim promjene. Promjene ni ja ne vidim. Zato kažem, okruženje loši da se povede računa o komunikaciji. To su nekde ti, da kažem, isto video. Datum rođenja i država i konkretno pitanje. Sljedeće pitanje ste možda vi, dragi moji. Bonjour, ça va, comment allez-vous, je suis très bien, après moi. Idemo dalje, datum rođenja... Mi se evo, ja govorim grčki, engleski, tako da... A tu se neko javi iz grčke, evo. Može, može kalispera, kalimera, jamas, malo više ne znam. Imamo Selami Mehaj, Jugetoni Tani Zvicra, Škruani Date Elindjes,
Tua i problemi, me dërgoni, dashuri, familje, pari. Që prejna puno probleme, puno pitenje. Da. Mateo Bajerić. Ajde, Gordana, čekam vaš iskreni odgovor. Fala. Datum rođenja iz Švedska. Konkretnega pitanja nema, šta da kažemo? Pa ime datum. Iskreno, datum ima. Ajde. Mateo, 16.11.1992. Dobro, i šta gospodin želi da zna? Ništa, piše samo Švedska, to je bitno. Pa ajde, da ja ću Mateju samo da kažem ovako, da naredne tri godine nisu dobre godine za njega, da mora da vodi vrlo računa o tome šta radi, može imati problem sa zakonom, znači zakonske prirode, sad šta je to, to može biti recimo i vožnja, to može biti i problem sa određenim zakonskim organima, to može biti sud ili bilo šta, tako da znate, vodite računa, naredne tri godine su vrlo izazovne sa velikim iskušenjima, a lično mislim da imate i vi problem sa nekom vrstom zavisnosti, za šta je u pitanju, ne znam, evo sad ti možeš da otvoriš, ja nešto nisam baš videla dobru energiju, da dečka baš prati neka dobra energija, čak mora da vodi računa naredne tri godine, da bude vrlo pažljiv sa zakonskim organima. Znači, može da, recimo, da ga uhvate da, ne znam, puši travu, da se parkira na nekom mestu gde nije za parkiranje, dobije kaznu i tako. Znači, imate dobro. Kartu pauze, znači, nešto se vam je ustavilo sada u tom slučaju, a bit će bolje, vidim, ja vidim dobru kartu, kartu sreće, inostranstvo, tako da... Da, ali tek za tri godine. Aha, da, da. Idemo dalje. 22. na 23. Da li će moj muž ići u inostranstvo? Nikolina Ileuska, verovatno je to Makedonija. 4.6.87. Da li će ići u inostranstvo? Da, na određeno vreme. Znači, ne vidi mogućnost ostanka za stalno, bar ne. Do rođendana. Od rođendana imaće mogućnost, ali kažem, to je neki posao koji će biti na neko određeno vreme, znači ovde na pola godine ili godinu pa se vrati ili nešto gde se dobija vize ili radna dozvola na neko određeno vreme, za nešto stalno, ne. Vidim kartu kuće, znači nešto ćete izgraditi, vidim Germaniju. Germaniju, a sumnjam da vi ćete tamo ostati. Jer to, pitanje da je gospođa iz Makedonije, da li će njen muž... Za neko vreme, a će se vratiti. Za neko vreme, da, ali samo da ode dok mu traje neka viza ili radna dozvola i da se vraća i sve tako. Nešto za stalno inostranstvo ne vidi. Branko Šantl, Slovenija, denar. Kaj, će bote dobili denar, će bote zgubili, će bote dobili dela, će bote... Dinar. Povete, točno pa ne biti sitni. To je točno radi, direktno vrašanje. Ko radi, može da očekuje nešto. Ko sedi kod kuće i ovako postavlja pitanja, dinar ništa ne pada sa neba. Tako da pišete direktno obrašanje, dobili poste direktno odgovor. Hajde, gremo dalje. Srbija, Svetlana Milić, 8.1. A, ta gospođa već je dobila. Gospođa, danas se završili, dalje. Dobro, 8.1. smo završili. I moj datum je 8.1. Pa jeste, ali ja kažem, ovo se. Da. 8.1. Idemo u Bosnu i Hercegovinu, dugo nismo išli. Dragana Petrović, 6.3.1991. Da li će moj brak opstati? Da. Moje mišljenje je da, malo teže. Ova godina vam je, Boga mi, onako napeta, ali mnogo, mnogo bolje nego što je bila ova godina. U ovoj godini ste imali, to jest u ovoj 2019. puno problema. Tako da lično mislim, ako se budete potrudili za ovaj brak, da bi mogo da opstane, ali moram reći da imate mešanja sa strane, što nije dobro. Znači, imate neku lošu energiju sa strane, neko mešanje sa strane. Da. Ja vidim kartu kuće stabilnosti, vidim više novaca, vidim više sreće, vaša veza opstane. Tri jako zimne, lepe karte, znači ja tu ne vidim nijednega problema. A ne vidiš mešanje sa strane, ja negde vidim da će se to malo mešati. Aha, to ja nisam vidio iskreno. Neko mešanje porodice, sad, da li neko člana porodice, da li žive u porodičnoj kući, da li je nešto kroz porodicu, ali neko mešanje, tako da... Martina Zorman, ali prodamo parcelu drugo leto, 26. april, 60. Karta gubi ta kamate, vi ste to nešto izgubili, gospa, za kaj ste govorim... Slovenski. Slovenski, da. Pa dobro, da pitaju.
neki ste zgubli, gospa, krpovete, priznajte. Pa, ali nešto bi se meni čini da će ovdje da se to realizuje, ali da. To je od gospođinog rođena na tamo maj, juni, juli. To je podedovala, ja vidim da ste podedovali. Da, nego nasljedstvo koje treba da se tek realizuje kroz da. Zakon državu, zakonodavstvo i da. Da, da. Idemo dalje. Sandra Marinković, da li ostane voljenom osobom, 21.2.93. Srbija. Da li će ostati sa voljenom osobom? Da. Ne. Moj odgovor je ne. Ljubomorni ste, neko da, veruje muškaracu. Ta voljena osoba je daleko od vas. Vi je volite, ali ne znam koliko je tu obostrana ljubav, tako da nemojte gubiti samo energiju za nekog ko u ovom trenutku i ne postoji. Postoji možda u vašim mislima, ali i u vašem srcu, ali realno, fizički ne postoji. Gospođa, bolje da idete sada na ćevape, uživate i popijete malo rakije, bolje i zaboravite to što smo. Dalje. Datum rođenja, konkretno pitanje i napišite... Da li postoji nešto što bi vi mogli da, mi mogli da promenimo, da vama više odgovara? Da li vam se sviđa naše uključenje danas? Da, napišite nešto, ne budite roboti. Eto, dajte neki komentar, bilo da je pozitivan, bilo da je negativan. U principu, svaka kritika je dobrodošla, svaka pohvala je dobrodošla, jer nija ni blaž nismo sujetni kada je u pitanju posao. Apsolutno, ima puno ljudi koji se bave sličnim, ili, ajde da kažem, istim ili sličnim poslom. E sad, ljudi prave razliku, ako vam se sviđa ovo naše uključenje, mi ćemo praktikovati s vremena na vreme da se družimo, ako nam se ne sviđa, ako vam se ne sviđa, možda više nećemo. Još ne, više. Sabrina Bajramović, da li me voli još Srbija? Srbija će vas uvijek voliti, ne brinite. Kako? Da li me voli još Srbija? Srbija će vas ali voliti. Ali čekajte, da li je to neka poznata ličnost, pa sad šta? Ne znam, Sabrina Bajramović. Pa imate ga na slici, sad me pitate, pa pitajte njega, šaljite mu poruku, voli vas, ajde do većine. Dalje. O, gospođa Esma Haskić. Esma? 24.2.90. 24.90. Da li ću... 24. Aha, 24. Izvini, 24. Drugi, dobro. 90. Da li ću... ući u novi brak i biti sretna. Divni ste, pozdrav iz Bosne. Bosna, evo, ljubim vas. I ja vas, Esma, pozdravljam. Esma je lepo ime jer ima, ima jednu simboliku u turskom jeziku. Da. Će možda devojka bolje znati. Mislim da predstavlja sunce ili svetlost, tako nekako. U svakom slučaju moram da vam kažem da kada je u pitanju brak, nemojte da žurite, svakako. Naredne 4 godine nisu dobre za ulazak u bračnu zajednicu, u partnerstvo da, ali u bračnu zajednicu ne. Znači 2020, 21, 22, 23. Kad se završi 23, tad možete razmišljati o nekom braku. Gospođa Esma, imate kartu kuće, vidim lijepe karte i vidim vašu budućnost. Ako ste lijepi, divni, hvala, doviđenja. Idemo dalje. Kakvi su nam komentari? Još jedna gospođa sada napisala, Emilija Dimitrova, super ste, samo što ne mogu doći na UTET. Pa pišite ponovo, sad ćete doći na red, gospođa. Nataša Šantl, prej će bote dobili delo, zdaj će bote dobili na loto, pol će se bote, ne vem, poseksali, dete će, prosim, malo biti direktna, kaj vas točno zanima. Sve je pomalo, ali mi nemamo vremena, onda bi samo pričali sa jednom osobom. Mile Nikolić, opet pišete, neka vam bude. Ne možemo, jedno pitanje, jedno pitanje i to je to. Večeras da imaju šanse nekako svima da se odgovori. Ne bi bilo korektno da jednoj osobi odgovorimo 15 minuta, jedno, 10 drugih. Gospodine Milan, sada nazovite broj koji je napisan, javit će se vam sekretarica koja će zakazati termin za gospođu Gordanu. Znači, ne može svak da dolazi do nje. Ipak je gospođa Gordana jako uvažena vidovnjakinja, astrologinja, koja zna stvarnu budućnost. Ali dobro, ja moram da kažem da u mom poslu postoji red. Kao što u životu postoji red, ne možete da uđete u nečiju kuću da vas neko nije pozvao,
tako isto, ne možete sa mnom da razgovarate, prosto iz razloga što je ovo moj posao i ja ne sedim pored telefona i ćaskam tako po ceo dan ili odgovaram na poruke, znači ovo je moj posao. Sada imate šansu da postavite pitanje i da dobijete odgovor. Ukoliko želite razgovor sa mnom, to znači da postoji jedna procedura. Imate broj telefona, pozovete ga, znači imate Viber, WhatsApp, to je besplatno, znači besplatni internet poziv, pozovete i dobit ćete informacije kako možete zakazati konsultaciju kod mene. Nekad se čeka 3 dana, nekad 2 dana, nekad nedelju dana, sve zavisi od toga kada sam slobodna. Ja radim 5 dana u nedelji, 1 dan odmaram, to je nedelja, nedelja je dan za odmor, tako da znate, u svakom slučaju imate broj, možete da zakažete telefonom i da razgovarate, kao i sa tobom važno. Tako je, gospodine Matejo napisao, Gordana, molim vas, ja, bili ste jako iskreni, super, bla, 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 i sada se javite na broj koji je tamo napisan, već ste dobili danas odgovor, gospođa, stvarno super, dalje. Znači, napišite datum rođenja, mi ćemo samo napraviti 2 minute pauze i vratimo se ponovo. Znači, čekajte nas da vam kažemo sudbinu, hvala. Znači,